Više od 20 slika koje je doniralo Udruženje umetnika Luna oplemeniće prostor Klinike za onkologiju Univerzitetskog kliničkog centra Niš. Niški umetnici na taj način žele da daju podršku pacijentima u borbi protiv različitih vrsta malignih bolesti. Svi znamo da ovde leže teški bolesnici. Kad već moraju da leže, gledamo na neki način da im skrenemo pažnju lepim slikama, da im povratimo osmeh ako je to moguće. Mi se bavimo i humanitarnim akcijama. Pre par godina smo imali donaciju slika hematologiji, isto klinički centar, dečjoj internoj klinici, pa smo jedno vreme prešli preko interneta za ovu decu obolela od teških bolesti i opet smo se vratili, opet nam je najbolje klinički centar, jer to je veliki odziv umetnika. Nije retkost da umetnička dela oplemene bolničke prostore. Ako bih vam rekla koliko je to značajno, jer svuda u svetu, na zapadu, su zapravo onkološko odeljenja, posebno gde se leče dečija onkologija, dečiji pacijenti, zapravo odeljenja koja imaju najprijatnije ukrašene ambijente i najprijatnije uslove, jer to su pacijenti koji dosta vremena provode u bolnici i njima je jako bitno da pored toga što se adekvatno leče, zašto smo naravno mi kao struka zaduženi, da taj ambijent u kojima provode dosta vremena bude onako prijatan. Udruženje umetnika Luna je najstarije udruženje na Balkanu i postoji 54 godine. Ima 55 članova, a tokom svih ovih godina kroz udruženje je prošlo oko 400 umetnika.